Ja ću vam reći da ja mislim da je da vakcinacija u Republici Srbiji ide odlično i da je u stvari interesovanje naših ljudi za vakcinaciju odlično i bez te obavezne vakcinacije. Mislim da je mnogo bolje nego u mnogim naprednijim evropskim društvima i sve pohvale za naše građane koji su pokazali da su izuzetno odgovorni, da ne padaju na te teorije zavere i da koliko god bio jak globalno antivakserski pokret, da oni i veruju i u medicinu i u nauku i u svoj zdravstveni sistem, ali i u svoje institucije. Tako da je veliko interesovanje za sada u ovom trenutku zaista ne postoji baš ni jedan razlog da mi razmišljamo o uvođenju obavezne vakcinacije, zato što imamo ljude koji se pre svega, dakle zaista potpuno, koji se sami od sebe prijavljuju za vakcinaciju. Sa jedne strane imamo između 10 i 12 hiljada prijavljenih preko portala e-uprave svaki dan za vakcinaciju, a imamo izuzetno mnogo ljudi koji se ne prijavljuju, ali vidimo kada otvorimo punktove za masovnu vakcinaciju da dolaze bez prijave da se vakcinišu. Tako da u ovom trenutku mi na svu sreću nemamo takav problem kao što imaju neke zemlje gde ljudi ne žele da se vakcinišu. Za sada to nama ide odlično i velika zahvalnost svim našim građanima.